Takmičar elite Darijan Radomirović u razgovoru sa Janjušem progovorio je o njegovoj burnoj prošlosti te izneo detalje njegovog braka koje je sklopio zbog papira. Kako je Darijan ispričao, njegova bivša supruga fizički ga je maltretirala te ga je grebala, ali i lomila telefon, zbog čega je, kako i kaže, jedva izvukao živu glavu. Da li te je maltretirala? Upitao je Janjuš. Ponosan sam na sebe što nisam uzvratio istom merom. Uspeo sam da se suzdržim. Ona mi je slomila telefon. Grebala me za grudi jednom i često me udarala. Nikad joj nisam uzvratio. Jednom sam u besu šutnuo lutkice koje sam kupio kao dekoraciju. U tom momentu je išla pesma Nataše Bekvalac. Meni su govorili da ličim na grbovog rava koji je umro jer jednom prilikom nije mogao da mu se digne. Mislim da ću i ja isto tako. Istakao je Darijan.